Pa kad ti dobio prvi sat? To ovo je poslednji koji sam kupio. Ovo pamtiš zato ne. A brate, okay. Rođen. Pre njega sam imao ono isključivo kopije satova i to. Tišli smo sa 150 evra na more. Možda najprljaviji sat. Ovo je meni prelepo. To čisto ne može da se desi. Seiko mi zvuču kao neka kineska marka, ono, raspada se brate i jeda da znaju sat da napravi. Došli svi u novi video Moja kolekcija satova. Počinjemo drugu sezonu, novi ambijent, novi gosti, novi satovi. Nove majice. Novi imidž, vidi sad smo došli sa mora, nova boja, novi satovi. Jeste, evo ga. Pa možemo od njega odmah da počnemo. Mislim, gost je Stefan Vuksanović, poznati kao je, Muđa. Hvala mi je da budemo ovde. Hvala ti što si se odazvao i hvala ti što si nas ugostio u tvojoj maloj pećini koju snimaš za svoj YouTube kanal. Prvo, radili smo recenziju tog Monaka pre par nedelja na našem YouTube kanalu. Ljudi su možda upoznati, možda nisu. U pitanju je Tag Heuer Monaco Golf. To je posljednji sat u tvojoj kolekciji. Jeste. Možemo od njega da počnemo. Eto, ukratko, ko nije gledao, da mu predstaviš zašto baš taj sat. Znači, Tag Heuer Monaco Golf Special Edition, 300 rečenica cela može da se ono sastavi od ovog imena. Uglavnom, za 10 godina svog YouTube kanala sam odlučio da se počastim sa jednim satom koji sam video u seriji Breaking Bad, koja se završila 29. septembra 2013. kad sam ja otvorio kanal i onda zbog toga, zato što sam ga tamo prvi put video, odlučio sam da kupim ovaj sat i on mi je bio, eto, nekako glavna stvar, to je to, ovo je poslednji koji sam kupio. To je najsvežije nešto, da, najsvežije. A ovde imamo bukvalno kako se tvoj ukus gradio, pa kad si dobio prvi sat? Kupio. 2016. 4. septembra. Ovo pamtiš zato me. Ovo brate, okay. Rođen. Dobro, ispao sam naivan, ne kažem glup. Znači, 4. septembra 2016. Naviko bata na neke stare satove, naviko je na ono Longines, brate, i to. Samo vintage. Da se vratimo 7 godina unazad, 7 godina kasnije, ja vidim ovde takav napredak u odabiru satova u kolekcionarstvu. Otvorit ću sada ovu čarobnu kutiju koju imamo 2, 4, 6, 12 satova plus sat koji ti je na ruci. Iz razgovora malo pre si mi rekao da je ovo prvi sat. Jeste, jeste. Pa hajde, onda o njemu. U pitanju je G-Shock i to nije jedini u tvojoj kolekciji, imaš još jedan, nije G-Shock, da. Ali je ProTrek i pričat ćemo o njemu kasnije. Podseća na G-Shock, a ovaj ti je referentni broj 07329. Kako si zapamtio i zašto si zapamtio? Apsolutno, ne znam, nije to taj broj, nego sam to tebe da imitiram. Ne možeš mene da imitiraš jer ja ne znam ništa o G-Shocku. To sam čisto, eto, kažem. Ja sam se zbunio, rekao, okej, meni nije mesto ovde, daj da prepustim gospodinu da vodi. Ne znam, stvarno ništa o G-Shocku, znam malo o nekim referencama. Mislim, kao što možeš i da znaš, realno, njima jaki su satovi i nosi ga Eminem. Nosi ga Eminem je proslavio, izdržljivi su. Šta tebe veže za ovaj sat? Za konkretno ovaj model koji je prvi. Pre njega sam imao ono isključivo kopije satova i to, imao sam jedan pravi Casio, bio sam jako mali, imam sliku dok ono spavam i čale me sliko sa satom, bio je onaj sa Digitronom, ono, mogao si da kao računaš i sve Casio, a to je baš bio imao sam možda 4-5 godina. Ali ovo mi je prvi, da kažeš, original sat, pravi sat, da nije kopija, pre toga sam imao kopiju G-Shocka, i tada kada sam prvi put išao i na more zapravo u Crnu Goru, ja sam malo kupao i onako malo voda ušla i onda je bio onako zamagljen ceo, baš ništa se nije moglo se vidi i sve. To G-Shocku ne može se desiti, pravo. Da, pravo G-Shocku. I onda za moj rođendan eto kupili smo, kako se zove, kupio mi je Čale i moja majka su mi kupili ovaj sat. E sad, ono što me veže onako baš za njega je to što nekako kad vidim njega imam osjećaj kao da je sve moguće. Zašto? Kada smo otišli na more, otišli smo sa 150 evra na more, a u smeštaj koji smo rezervisali je bio 1000. I... Čekaj, i sad, kako? Pa, okay. Trebale su neke pare da legnu, ali nismo bili 100% sigurni kada će da legnu, između 1. i 5. septembra. Okej, okay, sad ima smisla. Da, i otišli smo i u nadi da će to da legne i sve. Imali smo dovoljno toliko novca da platimo ono, gorivo do Crne Gore i to je to. Tamo smo ono, bleli, hranili se tamo iz prodavnice i sve i novac polako i sigurno nije stigao je ono 3. septembar je već počela da uhvata onako muka i na kraju novac je došao, legao je,
i moj čal onako sav presrećan. Imamo sad para da kupimo i poklon, ajmo da idemo do starog grada, otišao sam u radnju i zato što sam ovaj G-Shock mi se zeznuo pre toga, otišao sam i kupio sam pravi, platio 160 i nešto evra i evo ga moj prvi sat. Pa lepa priča. Eto. Baš lepa priča jer to je ono što te vezuje za prve satove uspomena. Da. I dobro što si ga ošeopstao kod tebe i dalje radi, da li ga nosiš? Da, da, i dalje radi, što znači, nosio sam ga sad kad sam išao kupim ovaj. Svarno? Da, nosio sam lepo. Njega i onda su ovamo u kako se zove, u Absolute Watchu, ja im kažem, možemo ovaj da stavimo nazad u ovu kutiju kao patike kad kupiš ono nove, stare. Tako i vrati. Da, i onda kao, ajde skidamo ovo i ono G-Shock, brate, skidaš, stavljaš ovu majstoriju, tako da eto, to mi je... Za samo 7 godina? Za 7 godina, da. 7 godina razlike. Evo su, i ako neko misli da je Monaco ogroman, evo koliko je G-Shock. Pogledajte, zapravo jest. Da, ogroman je. A to ti nije među najvećim satovima u kolekciji. Ovdje imamo Casio Pro Track, koji je možda najprljaviji sat u istoriji serijala Moja kolekcija satova. Znači, ja sam vidio mnogo satova i mnogo smo ih snimili, da. Ali ovo je izuzetno prljavo. Na, želim da mi objasniš, zašto je sat ovoliko prljav. Odgledao sam svaki tvoj video i stvarno ljudi dolazate sa tako ono lepim satovima, lepo uređeno i sve onda ja se pojavim s ovim i uopšte nisam znao da... Sa batnjavim satom. Ja nisam znao da ono ovoliko prljav. Ti si mi sad rekao, bukvalno. I rekao sam, nečisti ga, ovo mora da ide u kadar. Uglavnom, nosio sam ga sad skoro kada smo vozili kvadove tu po šumi, tu oko sela i jednostavno je bilo blata, haos, vozio ga, bio je skroz blatnjav, znači bio je prekriven sloj, pa sam ja sa ovim puškicom malo, kad sam pravo kvadao pri njega. Tako da, on je bukvalno eto za to, za beat-upovanje. Jeste. Mislim, Casio Pro Track je napravljen za vojsku, ima kompas, ima sve moguće funkcije, ja mislim da je ovo nekih... Za kvad, ja mislim savršen. Savršen, znači ti si svakom satu za sada pronašao neku funkciju, da, da. Ovaj možda ima najbolju funkciju za vožnju kvada po blatu, da, što da. Se vidi, ali savjetujem te da ga bar malo središ. Pa morat ću vidi. Jadan. Kada je on došao u kolekciju, to te nisam pitao? On je došao odmah dve godine nakon ovog, znači 2018. Sam si birao, kupio? Sam sam birao, ne, moj čale je izabrao ovaj, zato što pre toga smo kupili ovaj za rođendan 2017. Mm-hmm. I ovaj 2018. Da li njega interesuju satovi, pošto kažeš da je on uticao na odabir onog tamo, da. Kupio ti ovaj, jel on nosi sat? On nosi smartwatch, uglavnom sada u posljednje vrijeme nosi ovaj Apple Watch Ultra. Inače ima ono par diesel satova i to, ali ne, njega ne interesuju satovi. Jedini sat za koji se on zainteresovao jeste Breitling. Bilo koji Breitling, kad smo vidjeli ispredanje, on mu je bio uvek interesantan, tako da to mi je neka znači, ono naznača za neki rođendan. Za poklon. Nemo se bliže neki jubilarni rođendan. Pa 29. april, no dobro, ne još malo. Znači, nadam se Čala neće gledati ovaj video. Neće. Potrudit ću se ja da gledam. Spomenuo si dizajnerske satove, to jest polis. Da. To je nešto što ja... svi smo dobijali te satove kada smo bili, pogotovo za 18. rođendan, to je da. Moj 18. bio skoro pre 10 godina, to je tad bilo baš aktualno. Ovdje vidimo tri dizajnerska sata. Jel možeš da mi objasniš kako je svaki od njih došao u tvoju kolekciju? Da li si presto vremenom da ih nosiš, jer se ukus promenio, vidjet ćemo da si sa 50 mm prešao na 40, 42, da. Pa prođi redom, evo ja ću ih izvaditi, evo, uglavnom, ti možeš da počneš od njega, da. Na primjer, ajde. Uglavnom, ovo je novogodišnji poklon od Čaleta, bukvalno je otišao do grada, ono, bez mog znanja, samo je otišao i kupio sat i oduševio me stvarno, jer za razliku od mnogih, meni se mnogo sviđa ovaj cifer, ima toliko, ja mnogo volim kad ima tih 300 stvari koje se dešavaju, a ovdje ima stvarno 300 stvari koje se dešavaju, da. Haos, tako da to mi se mnogo sviđa. Kasnije vremenom sam naučio da se satovi ono dele na te dizajnerske i na satove koji prave ono kuće koje postoje već preko 100 godina i više. Ali ono, za nekog za koga je sat samo sat, ovo je meni prelepo, možda čak jedan od lepših koji imam ovdje. Sviđaju mi se ovi detalji, ovi plavi ovdje. A to si lepo rekao, to hoću da se vratim na tvoju rečenicu. Ako je za nekog sat, kako samo ga tako gleda, to ono tako treba shvatiti i ne treba osuđivati. Ja sam bio taj koji je previše osuđivao i sudio o ljudima na osnovu toga, ali onda shvatim da nije svima sat sve u životu. Mm.
Nije već čivi. Sad svima sve u životu, mi volimo neke se počastimo, neki smo malo luđi za tim kao što sam ja. Jedno sam ostavio te ljude negde na miru i drago mi je da si ti eto donao i pokazao. Ovdje imamo jedan direktan konkurent po LIS modelu, a to je Diesel. Mislim konkurent po veličini, po neproporcionalnosti cifera. A ovdje imamo brand koji se izgovara, kako se izgovara? Michael Kors, da. On isto dobio na poklon. Jeste, svi su dobili na poklon. Ovaj je za moj, ovaj drugi sat, zapravo ide prvo G-Shock pa ovaj. To je drugi sat koji sam dobio za 19. rođendan. Ovo je za novu godinu, a ovo je od moje pokojne babe, koja je radila kao čistačica u školi, pa nepunih 40 godina. I dobila je novac, kada je otišla u penziju, dobila je novac od firme gdje je radila. I od tog novca, deo novca je uzela i otišla, to jest rekla mi, idi kupi prvi sat koji ti se sviđa i samo da te podsjeća na mene i to je to. Ona je nažalost preminula 2019. na moj rođendan, 4. septembra, tako da kada vidim njega, nekako setim se nje i sentimentalno me veže za nju. Lepo. Nije prvi sat koji sam kupio, kupio sam, bio sa belim ciferom, isti ovakav sa belim. Mm-hmm. Ali bio je izgrabanja, mislim, kasnije sam vidio posle ono, fazom, si vratio. Dva sata i vratio sam i uzao sam ovaj, tako da eto. Uzao si slučno plavi. Slučno više, pogodilo se. A lepa uspomena i to je ono što je za sat na kraju važno, podsjetite na neku dragu osobu koja je opet izdvojila sumu novca koju ona zaradila jest. I mogla da potroši na sebe, ali to su na kraju baki i deke, oni na kraju najviše misle na unučiće, ni na koga drugo ne misle. Da. Tako da, svaka je čast. E sad, otvaramo kutiju u kojoj ima 3 Seika, 2 Tissot-a i tako dalje. Pazi, zbog tebe mislim ovo. Malo prije smo pričali da si mi ti rekao da prvo nisi bio fan Seika. Ne. Zašto nisi bio fan Seika? Zbog imena, bro. Šta ima loše u imenu Seiko? Bukvalo, znaš kako mi je zvučalo? Mislim, glupo će sada zvuči ovo što ću kažem, ali za neko ko stvarno se nije tada razumelo satove, ti si taj koji mi je ono, ajde kao, šta je Seiko i šta je ovo, šta je ono. Brate, Seiko mi je zvučao kao neka kineska marka, ono, ono, raspada se, brate, jeda da znaju sad da naprave. Evo, kunim, ti kad bi mi neko rekao ako Seiko, a to je, mislim, ajde. To je kao novorođenče, tu dođeš i kažeš mu, e, znaš ti šta je Seiko, ovo ne zna, e, tako sam, ja nisam imao pojma. Pa vidim, jer niko nikada nije rekao da Seiko ima loš ime. Pa to, mislim, podsjećao me na to i onda nije loš ime, nego sam me podsjećao na te loše stvari istočnog sistema. A onda si ih otkrio? Ili sam ih ja otkrio tebi ili kako već to ne bi... Ti si mi otkrio i na to hoću da apelujem zapravo da kažem da stvarno edukacija o satovima je jako loša kod nas i ljudi ne znaju zapravo toliko o satovima. Počinjem od sebe koji ono nije znao. Tako da tvoj kanal mi je jako pomogao da zapravo shvatim šta su satovi i koliko zapravo majstorije ulazi da se napravi jedna ovakva stvar. Tako da ti si napravio mnogo veliku stvar ovdje kod nas na Balkanu za edukaciju ljudima koji nisu upoznati o satovima, da ih zapravo naučiš šta je sat. Tako da, svaka čast na tome, brate, pa, nema šta da se... Nadam se i da ljudi koji stvarno gledaju ovo upijaju na taj pravi način, da je ovo više edukacija, da u jednom klipu mogu da nauče mnogo toga o jednom satu. Ti si rekao da si naučio to da je Seiko ozbiljna firma, što i jeste, prave mehaničke satove kao što u slučaju ovaj Premier koji ima open heart mehanizam, koji ima doba dana. Na osnovu ovog sata smo se mi upoznali donekle, upoznali pod navodnicima jer ti si ga kupio, meni su ljudi koji te prate apelovali, slali, ja sam uradio video, tako smo mi krenuli komunikaciju. Kako je došlo do ovog sata? Bukvalno sam pogodio jedan dobar posao u tom trenutku i samo sam trebao se počastim da kažem sebi ideš u dobrom pravcu. U tom trenutku sam pronašao tvoj kanal, mislim bilo je nekoliko mjeseci nakon što sam počeo da te pratim, onaj tvoj prvi kanal. I ono, gledao sam tvoje videe i sve, edukovao sam se dosta o satovima i onda kada sam bio u fazonu vreme da obeležim neki svoj period u životu. I mislim da je to dobra stvar da se radi sa nekim dobrim satom, tako da odlučio sam eto da neki prvi ozbiljniji sat mi bude zapravo taj. I nisi pogrešio. Hvala. Odličan je. Sviđa mi se taj open heart mehanizam, haos, mnogo mi sviđa kako... Uglavnom ljudi to nazivaju skeletonom, to nije skeleton, to je samo otvor kroz koji može da se vidi srce sata, a to je u ovom slučaju balansa. Lep je,
I ovdje već vidim veliku tranziciju sa veličina koje su bile preko 45, 46, neretko i 50, na neki manji sat sportski metalna narukvica. Tako da onda vjerujem da je prirodno dolazilo, hajde da počnemo od ovoga. Zato što ovaj pisao znam kako je došao do tebe. Da. A to je lijepo. Pod navodnici sam uključen u njegovu kupovinu. Ovdje imamo Citizen, Eco Drive, Radio Control, Kalibar. Je jedno čudo od sata koje ljudi obožavaju, pogotovo oni koji vole vojsku i tako neke stvari, akcijne filmove. Kako je došlo do njega? Taj sat bukvalno kupio, Čale je došao jedno jutro, opet rođendan, verovali ne. Čale je došao i kupio mi je zlatnu narukvicu i meni se ono, nikad nisam nosio zlato do tada, imao sam narukvicu, svidjela mi se, stvarno bila super. Dok je on to otkoj nisam zakačio, ja mislim da za majicu ili za džep, kada sam vadio ruku i džep, zakačio sam i iskrivilo se, zato što je bilo, nije bilo ono puno zlato, nego je bilo taj deo gdje se spaja narukvice je bilo šuplje samo. I iskrivilo se, ja gledam ovako, brate, pitam Čaleta, jesi ti pukao dosta para na ovo? Kao, pa ne znam koliko košta taj sat, toliko. Ja rekao, brate, ovo se iskrivilo, ono, malo, mislim, glupo mi je, samo što si je kupio. A potrošio si novac i kaže on, pa ajde imamo da imamo da vratimo. I ajde, ja gledam druge narukvice, nijedna mi se nije toliko svidjela. I oni kaže, hoćeš satove da vidiš? Rekao, ajde što da ne, može sat. Odavno nisam kupio sat, u tom trenutku, a ovi su bili svi rođendanski pokloni, pa ajde možemo iz ove rođendanske... Da nastavimo tradiciju. Da nastavimo tradiciju i izvadili su mi različite satove. I prije toga sam gledao tvoj klip gdje si sa Foxom spomenuo Citizen. I ja sam onim isto promaster. I zapamtio sam Citizen, zapamtio da je Japanac. Jel ga nosiš sad? Nosio sam ga skoro, vozili smo kladove, ali je bilo čisto pa... A, pa si mogao. Pa je bio ovako, pa je on ostao čist, ali generalno za kladove ili nosim taj ili nosim Apple Watch. Jedan od najboljih satova koji ima taj value for money, kako se to kod nas satova kaže, generalno i svuda, jeste Citizenov ProMaster model sa ovim mehanizmom, sa radiokontrolisanim sistemom. To je mnogo retko danas kupiti i to Citizen radi besprekorno. Tako da mi se sviđa što vidim ovaj ultimativni sportski sat u tvojoj kolekciji. A onda vidim prelazak na jedan elegantan. I ovo je možda prvi elegantan i jedini elegantan sat koji imaš na Croco Cajuš. Ja mislim da je, da. Na koliko kažeš, jeste, definitivno, ako ne staviš Monaco uskoro na... Da, mogu bi njega. U pitanju je kvarcni Tissot. Kako došlo do ovog sata u boji roze zlata? Sasvim slučajno. Bio u New Yorku, išli smo na 11. september Memorial i tamo ono, skroz je drugačija atmosfera. Mm-hmm. Ona voda koja pada tamo gdje su prebile kule bliznakinje, te zgrade. I stao sam ovako i gledam, brate, u New Yorku sam, ovo je baš onako ono što učiš kroz godine šta se tu desilo i to. Da. I razmišljao sam, brate, mislim da je ovo pravo mjesto gdje bih ja mogao da odem da uzmem sat. Čisto da pamtim ono New York putovanje po tome. I otišli smo tamo gdje su radnje, to je bukvalno gdje. Mislim, ovdje su ti bile zgrade, ovdje je kao taj, sad ne znam kako ja ti objasnim, ali kao skeleton neki izgleda, kao avion izgleda bukvalno. Da. Gdje ima, to je kao neki tržni centar. Mi spustili se dole, gledao sam Tissot dosta dugo i htio sam da imam jedan Tissot sat i ajde da odemo do Tissot radnje. To je skoro bilo? Da, 2021. Da. I gledao sam koji ću sat da uzmem, nisam bio siguran 100% šta mi se sviđa. I onda sam vidio taj i bio sam u fazonu, realno ovo je sat koji, ajde sad mislim između ovih sada stvarčica koji ima po sredini, ali ovakav sat, ono dete nacrta, kad mu kažem nacrtaj mi sat, on ti nacrta ovakav sat. Tako da gledao sam ono što simple da bude i kupio sam ovaj i eto to me sjeća onako na New York. I imaš neke svečane prilike kada nosiš elegantne satove? Jo, nosio sam ga samo na svadbi. Znači, i to je to. Da. A dobro, znaš, kada imaš, i ja imam sličnu situaciju, kada imaš više satova u kolekciji, realno ne možeš da se posvetiš nekom satu, evo, 100% ćeš u narednom periodu samo njega nositi. Pa da, da. Znači, teško ćeš bilo koje drugi staviti na ruku, pogotovo kad kupiš tako nešto ekskluzivno, novo, teško da može da ga zameni bilo šta staro iz kolekcije. Da, da, da. Mada, ja vidim ovdje jedan sat, za koji te isto vežu uspomena, je li rođendanska? Vežeš me ti. Nemoj, molim te, tako blisko da budem. Nova godina. Nova godina? Da. Jeste. Nova godina. Sjećam se da me tvoja devojka Jana pitala
Ta konverzacija je bila jedna od smješnijih jer mi je ona poslala poruku: "Ćao Strahinja, Stefan je gledao jedan sat u izlogu, bio je roze boje." Da. I tu se završa konverzacija. Da. Ja sam pitao, dobro, ne znam ni jedan sat koji je roze boja, iskreno, čak ni Moonswatch ima jedan roze boja, tad još Moonswatch, znam da si imao ovaj sat, na njemu ću malo kasnije. I rekao sam Jani, meni su potrebne neke druge informacije, jer ovaj sat koji držim u roci nema ništa roze na sebi, a apsolutno ništa roze. To je bio moj problem, što ja ne vidim boje. I a ti si njoj objašnjao? Ja sam prošao pored i vidio sam taj sat, ali sam utripovao da je roze cifer. Ja ne znam zašto. U pitanju je PRX kvarcni, da. Sa belim brojčanikom i rose gold detaljima na ciferu u vidu indeksa i kazaljki. Da, da. Ti si to, ajde, možda je pod nekim uglom i pod nekim svjetlom ispalo roze, ali ja sam Moguće Jani... Moguće da je svjetlo bilo krivo. Znam da mi je rekla, mislim da je Tissot. Mislim da mi je sigurno poentirala brand, ja sam rekao, dobro, to već sužava mnogo izbor. Da. I jedini Tissot je bio ovaj i onaj koji ima zlatni prsten. Poslao sam ta dva, ona kaže, nije taj zlatni, ovaj je, ti si car, hvala ti. Sutra je otišla, uzela sat, donela ti i ti si se obradovao, osjećanje, vam sam gledao taj video. Koji ti ona poklanja sat. Da. U Logmosu, pa ne, bukvalno ja prolazio video, rekao sam je da hoću da idem da ga kupim, ali na kraju nisam ga više video u izlogu. I to je trajalo nekoliko mjeseci zapravo gdje sam ja taj sat video i želeo da ga kupim. Šta te privlači kod PRX? Brate, ne znam, nekako ovaj kajš zajedno sa njegovim tijelom ide predobro. Znači, stvarno izgleda dosta kvalitetnije nego, ne pojma, ovo, na primjer. Jest. I sviđa mi se što je toliko simple. Znači, samo stoji cifer sa ovim, nema ni brojeva, nema ništa, ima samo datum na poziciji 3 i to je to. Bukvalno je clean, čist za svaki dan. Jeste. A PRX je možda najprodavaniji mid-range sat u posljednjih godinu dana kod nas, definitivno. Ja, ovdje vidim iz tvoje kutije da su tebe zahvatila tri talasa, koja su zahvatila svijet satova, da ne budem sad skroman, ako mi dozvoliš, mojim uticem, tj. Uticem sat na ruci, a to je Seiko SRPD, Seiko 5 Sport. To je bio prepopularan sat kada sam počeo da snimam, pogotovo nakon Drinske regate, kada sam snimio sličan model ovom kojem ti imaš. Nakon toga je nas usledio period PRX-a i taj talas kada je svako kupio PRX, jer je izuzetno dobar sat za pare. Da, da. I treći talas koji te zahvatio jeste Moonswatch talas. Znači nisi uzjahao si svaki, kupio si po neki model i dobio na poklon. Ajde, počet ćemo od Seiko 5 Sporta, koji je realno kultni sat, 42,5 mm. Ovdje vidimo specifičan model na brown NATO kajšu sa kućištem koje oponaša titanijumsku boju. Hrapavi brown brojčanik. Sad ne znam, taj brojčanik šta njemu zapravo znači, mislim... Pa Seiko je generalno brend... Oni uvek imaju neku priču iza brojčanika. Generalno ni ja ne znam. Znači, koji ti si me nespravno, nisam ni znao da imaš ovu kolekciju. Ali svaki ima priču i svaki je negde limitiran. Ovaj nije limitiran sigurno model, rađen je u nekoj manjoj seriji u odnosu na ostale, ali pogledaj kako 42,5 mm izgleda malo u odnosu na sve ovo ostalo što imamo. Generalno Seiko radi male lugove, izgleda još manje. Da li ti se stvarno dopada ova kombinacija brown na brown na brown sa zelenom kazaljkom? Meni se sviđa, ne sviđa mi se kajš, najiskrenije. Zaista? Ne sviđa mi se ni malo. Prvo, mnogo smara da ga skineš generalno. Mnogo smara i da ga namestiš i to. Pogotovo što se sad kada ga ti staviš na ruci, taj deo gdje sam ga ja uvijek ubo ovaj kajš, uvijek sad se raširio skroz. I bukvalno je... Mislim, to mi se samo ne sviđa, ja bi mu kajš promijenio, sad ne znam da li moguće. Pa moguće je promijeniti, ima fiksne lugove, znači može se skine kajš, izvuče se ušica i stavi se metalna narukvica koja ima tri linka kao, primjer, na ovom Citizenu. Problem kod njega jeste kada staviš kajš, sam po sebi sat je debel, plus kada se provuče kajš koji isto ima dva sloja dole, loti koliko to. Pa mislim, ono, znači, ide kao ovaj. Jeste, ovo ispadne mnogo više od njega. Da. Inače, ovo su lepi satovi, kažem, bili su izuzetno popularni kod nas. Ne znam čovjeka koji nije kupio ovaj sat dok je bio 300-350. Bravo, za prvi sat Seiko 5 je must. Znači, ja bih prvi, ono kako se zove, ako ćeš stvarno da kupuješ sat, hoćeš uđeš u svet satova, Seiko 5-ica postoji toliko godina već. Toliko su kultni satovi, realno mislim da ne može čovjek da pogleda. Znači, to bi bila tvoja preporuka kao nekog, sad bi posavjetio nekom mom kad dođe da te pita šta da kupi za prvi sat. Brate, Monako.
Pa da, mislim, budi skroman, da, budi skroman. Sve kopije, definitivno. Jeste dobar. A onda imamo Moonswatch. Znam i njega kako si kupio, mislim da sam ti upao taj video. Ja sam tada ja radio prezentaciju iz galerije. Mislim, ovo je hype koji je... Ovo je hype koji je ceo svet doživio u Srbiji, bio izuzetno velika gužva. Tih dana, ti si letao preko reda. Da, ja sam i toliko sam se loše osjećao. Ljudi, ja se stalno svima izvinjam koji su bili ispred radnje. Ja znam da su ljudi mnogo vređali. Ja sam prvi dan došao tamo, da se ne lažemo, ja sam napravio taj red. Kroz moj marketing. Da, kod tebe sam vidio. I onda sam ja prirodno došao, zaobišao jedno 100-200 ljudi koji su stajali u redu jedno 10 sati i ušao u radnju. Uzeo svoj model, izašao napolje i krenuo da ih snima. Oni su iznevarali. Narod je odlepio, iako su ti ljudi znali ko sam... Ovo to što si krenuo da snimaš, brate. Ovo da sam krenuo snimam. Ti si u fazonu kao gajde ove, brate. Ja sam ih se podsmevao na taj način, sam rekao, ljudi, ovo je sve za potrebe marketinga, da bi sutra bilo opet toliko ljudi. Da. Ti nisi bio u tom prvom naletu. Nisam. Ti si kasnije došao. Da, kasnije, da. Izabrao si za svoju kolekciju, pa možda, po mišljenju mnogih, najlepši model, a ovdje vidimo ti kazaljke stoje. Jana mi dan danas kaže da je jedan od, da je možda moj najlepši sat posao ovog. Meni se ovaj sat mnogo sviđa. Znači, od svih Moon Swatcheva imam Mars koji je crveni, imam Uran koji je tirkizni zbog Rolexa, da ih ne čujem, ali ovaj jeste najlepši, ubedljivo, jer ima jedini planet od dole. Da, to mi se i svidjelo. A i Saturn mi je onako specifičan planeta, sve su okruga i samo Saturn ima... Ima ovako ozbiljan prst, da. Tako da, ni ovo te nije zaobišlo. Da li nosiš Moonswatch? Nosim sam ga sad skoro, bukvalno, pre nego što sam kupio ovaj, nosim ga često, jer je ono, za svaki dan. Jes. Dele mi tako, sećam se da sam ti se žalio na kajš, sam rekao da hoću da menjam, da li imaš nekog ko bi radio ono drugačiji kajš i to, onda si mi objasnio zašto je taj kajš baš takav kakav je. I onda sam tek se zaljubio u sat i rekao, ne, ništa, ostaješ stok, ne diram te, bukvalno i to. Zato što ovako originalni bio kajš na prvom Moon Watchu i ne treba dirati. Kad smo već kod Swatcha i njihovih igrarija, Swatch X Blanc Pan, nova kolaboracija, da li si video? Video sam. Da li ti se dopada? Lepi su satovi, nije mašalica čak. Ne bi ga stvarno kupio? Ne bi. Mislim da treba da ostane onako malo... Swatch, mislim, ajde, Swatch može da sarađuje s kim hoće, to je njihova stvar, ali mislim da bi treba Swatch da drži do sebe. Na kraju, ovo je prelep sat koji bih kupio bez ovog Omega i Speedmaster logo. Tako da... Znači, da čak nije ni Swatch da ga je izbacio na primjer neki drugi brend, a da je isto ovakav... Prelep sat, što se mene tiče, kupio bi ga. Ono što je Swatchu potrebno, oni sve to već imaju. Mislim da kolaboracije, ako su limitirane baš, znači do te mere da stvarno teško dođeš do njega. Do ovog je bilo teško doći, ali ne toliko koliko sam mislio da će biti teško. Jeste. Za sve ostalo, ja mislim da ako bi već radili kolaboracije, mislim da bi trebali da drže baš limitirano ono, nemam pojma ni ja, 1000 komada na celom svijetu ili 5000 komada i to je to. To se neće desiti jer oni idu baš na tu masovnu proizvodnju svega što mogu da se dohvate i da naprave interesantnim. Mislim, ja nakon čim sam kupio ove, izašao sam iz ranije, došao neki iz Egipta, odakle došao iz arapskih, ono, iz Emirata, došao bata i nuditi ono preko 100 evra da kupi sat odmah, mislim. Da, bukvalno ste ljudi čekali, čim izađeš iz ranije, tražili i čim im podaš. Bata nosi 4 kese već... I već je kupio? Da, već je kupio 4-5 komada i preprodaje ih, tako da... Ja stvarno ne bih ono nikad njega prodao, stvarno me ono, veliki pozdrav i za Oliveru koja me dočekala tamo, ja ulazim u ono radnju. Zato si ušao preko reda. Da, i za Nemanju Velikića koji mi je zapravo spojio. On te spojio, Oliver, da. Za kraj smo sasvim slučajno i nenadano ostavili jedan Seiko, ozbiljan diver, u pitanju je Prospex, Manta Ray, model na gumenom kajšu. Kažem slučajno jer smo išli nekim neplaniranim redosledom i došli smo do ovog modela i drago mi je da on ostao za kraj jer je jedan od najboljih Seikovih divera u ovom cenovnom rangu koji su ikada napravili. Prvo, okrenuti su zaštiti okeana, oni to baš vole, vode računa, Seiko je osvećena kompanija, ekološki osvećena kompanija i generalno Japanci su takav narod. A drugo, na brojčaniku se nalazi raža, tačnije 3 raže koliko ja mogu da ih vidim. Ovaj brojčanik je jedan od lepših koje sam vidio u svom životu. Ima lepo plavo presijavanje i Manta Ray se vidi, odnosno raža se vidi dole. Ja mislim bogovi su brojčanika. Jesu. Možemo da vidimo i novom modelu. Možemo da vidimo i novom modelu. Mogu da urade šta god. Zašto si kupio diver?
bio sam, pazi, to sam kupio u Istanbulu na aerodromu, kada sam se vraćao sa odmora u Meksiku. Bio sam u Meksiku 12 dana, ja mislim, ili 10. I plivali smo u sred okeana, ono, Gulf of Mexico. Mm-hmm. Smo plivali bukvalno do jednog ostrova, sišli sa broda i u jednom trenutku smo, ono, u jednom trenutku toliki talasi su išli da sam imao osjećaj kao da ću poginem. I u jednom trenutku ne vidiš ono ljudi koji plivaju ispred tebe, to je ono 10-15 ljudi koji idu na taj, na to plivanje i sve, na ronjenje. I samo su jednom svi nestali, jer toliko su talasi bili ogromni da ja, talas te podigne, nema nikog, Jane nema nikog, Vuko, imaš osjećaj kao da si sam na moru. A nismo mogli drugačije da stigneš od ostrova? Pa ne, mogli smo, ali je fora da se plivao. Fora je da se dobiš, da. To. I onda nekako, ajde, da zabeležim to što sam bio u Meksiku i što mi je stvarno bilo iskustvo ono, roniti i ići, ajde da kupimo tako nešto, pogotovo kad sam čuo da je za zaštitu životne sredine. A zašto baš njega? Šta si imao u opticaju? Da li si, pošto ovdje vidim satove ovih kupljene u Njujorku, ove kupljene ovamo, da li u tom trenutku kada kupuješ satove imaš impulsivnu kupovinu ili odeš sa idejom danas ću da gledam Seiko Prospects jer mi treba diver? Definitivno sa tom idejom. Znači, bukvalo sam išao da obeležim putovanje. Svako putovanje ono koje sam ti sad ispričao ili neki životni trenutak, ja nisam razmišljao koji ću sad da uzmem, nego sam samo teo da kupim sat koji mi se u tom trenutku svidi u izlogu, može da se kaže da je ono impulsivno kupljen, ali da ima veze sa tom celom pričom. I onda kada sam se vraćao iz Meksika, provalio sam, mislim, u Meksiku nisam tada kupujem sat, jer pašao sam se da mi je ovako nešto. Logično, da. U Istanbulu, ajde, i tamo mogu da te zeznu, ali ajde, na aerodromu je, pa je kao oficijalno više. I stao sam oko i gledam, ok, šta mi je obeležilo u Meksiku onako, taj ceo, to celo putovanje, ajde brate da uzem nešto što ima veze sa vodom i sa morom. Dobro. Tako da sam kupio to. Nisi pogrešio jer si kupio prekvalitetan diver koji danas nosiš, ne nosiš? Nosim ga često baš. Baš ga često nosim. Ono, sigurno nedeljno 2-3 puta kad izađem iz kuće stavim ili njega ili Moonswatch. A kada ideš na more i takva putovanja, da li nosiš satove ne. I gledaš, ne uopšte? Ne nosim satove uopšte, zato što ako stavljam u hotel i to ne želim da razmišljam. Dobro, jeste rizično. Ja sam isto bio u Egiptu, ovaj sat sam stavio i bukvalno 7 dana. I ono bi sa takvim satom ne bi mogao da odem na more i da ga stavim u hotel nikad. To se meni desilo, ljudi koji su putovali u Egipat često, rekli su mi da li si luda si krenuo sa Rolexom u Egipat. To se ne radi tako. I onda sam od tog trenutka kada su mi njih 50 poslali istu poruku, stavio sat na ruku i nisam ga skidao 7 dana. Znači, bukvalno sam spavao sa satom na ruci. Odatle i ta istorija, ono, a dobro, spavao si sam sa sobom u krevetu, sat na ruci, dok je sat na ruci. Tačno, prosto. Pa pazi, neće niko ti upadne baš dok ti nosiš sat, ali ne smiješ da ga ostaviš sigurno pored kreveta. Jani se desila jedna neugodnost, dok je bilo u Parizu, bio je kao Fashion Week neki fazon. Bila je u hotelu koji je bio odmah pored Louvra, jedan od skupih hotela u Parizu, koji je naravno bio plaćen sad od strane da. Organizacije, gdje su ju ukrali 100 evra i minđuše, mislim, ono, u tom hotelu. I na kraju su zavlačili da nema šanse da je to sobarica ukrala, mi veramo našim sobaricama i sve. Tako da ona je ono, izgubila minđuše koje su jako bile bitne jer dobila... Nije, dešava se i na mestima na kojima najmanje očekuješ se tako nešto desi. Tako da, ako se tamo desilo, ja sam u fazonu ne nosim satove uopšte, nosio sam ovaj u Njujorku. Ali ono, ili ću ga nositi non stop, ali ako imam osjećaj da je ići ću na plažu, neću sigurno nositi ovaj kajš i sve. Da. Znaš, mi nema smisla, nije point, nema, G-Shock je za to. Da, G-Shock. G-Shock je, imaš te satove pa nekih uzima. Prošli smo 12 satova, velikom brzinom, ili meni vreme prošlo nerealno brzo. Da. Za kraj uvek ostavim jedno pitanje koje je ili lako ili teško. Koji sat je Grail Watch? Zašto je Grail Watch? U kom trenutku sebe vidiš da kupuješ takav sat? Da li je vreme sada dok si mlad ili moraš da prevališ neku veliku distancu u životu? Pričali smo malo pre, ali ajde opet, sad mi smo privatno pričali, ljudi mi se ne družimo samo zbog snimanja ovde. Tako da, pa pazi, na nemačkom, pošto od 6. godine znam nemački da pričam, moram da se pohvalim i onda Alange und Söhne je meni sat koji bi... Savršeno izgovoraš, šta je opet reci? Alange und Söhne. Alange und Söhne. Söhne, da, sinovi. Okay. Lange i sinovi. Dobro. Adolf Lange. Pre 10 godina sigurno sam vidio njihov dokumentara, za kažem više, je bila kao tur cele te priče kako oni prave satove i
to je bio prvi put zapravo da ja vidim da postoje takvi satovi, ja nisam znao ni koliko koštaju, ja sam mislio da to je okay, još jedna fabrika koja pravi satove iz malog gradića. Ali kada sam vidio ta preciznost da oni sve ručno rade, ručno seku, ručno tapkaju, sad nemam pojma nija šta sve rade, ono onaj stainless steel bukvalno režu ručno. To kad sam vidio, rekao sam sebi, ok, ova majstorija, definitivno bih volio takav jedan sat da imam nekad, ručno napravljen, volio bih da kupim iz radnje, ne od trećeg lica. Saznao sam sad skoro da te satove bukvalno moraš pre da zaslužiš nego da ih nađeš, jer su jako, jako... Nemaš specifičan model? Pa, pazi, bilo koji od njih, jer svaki prave sa istom, na isti način, kao što se mene tiče, može i onaj najjeftiniji, sad ne znam koji je, ti znaš koji je. Pa imaš Saksomat, možeš da pronađeš za nekih 15-20 hiljada evra, ili da tražiš Alangi Kecu platini za 100 hiljada, znači baš su ono napravili pa da. Veliki raspon, ćeš dobiti njihovu meću u svakom satu. Pa da, to mi je cilj, samo da imam tu ljubav koju su oni pružali tom satu dok su ga pravili, da imam na ruci. Sad, entry level za 15-20 hiljada evra je baš mnogo, tako da trebalo bi da se desi nešto jako, jako specifično u ovom životu da se počasti. Znači, misliš da nije još vreme? Ali nije, daleko sam od toga. Mislim da za Alange realno nikad nisi spreman, ali osetit ćeš u jednom trenutku da treba. Tako se ja osjećam kada pričam o Pateku i kada ljudi pričaju kao kupit ću Patek sad sa 25-30 da pokažem neki uspeh, ja i dalje smatram da je to nekako zabranjeno nositi takav sat u tim godinama, jer opet je Patek sad koji pravi tradiciju, da. Opet je taj isto Alange in Zone. Sam dobro rekao? Ja, pa, Zone. Uspeću, do kraja razgovora. Oni su isto koji gaje tradiciju, oni žele da ti prodaju sat koji ćeš ti da preneseš sutra svom sinu, a tvoj sin da prenese sinu i njegovom sinu. Za te satove moraš da budeš spreman i moraš da imaš neke određene godine života, tako da podržavam skroz tvoju filozofiju, ja bih moj Grail Watch ostavio za neke kasnije godine, kada to mogu da nosim svakodnevno, jer slažeš se ti kad bi uzao Alange in Zone, ne bi mogao da ga nosiš svaki dan po cijelu. Ne bi mogao i baš... imao bi osjećaj kao da još uvek, sad kada bi neko poklonio taj sad, imao bi osjećaj kao da ne pripada to. Kao da ne pripada, to je prava reka. Tako da. Mislim da smo prošli sve, detaljno smo razgovarali o tvojim satovima, o Monaku smo potrošili mnogo reči, taj video ljudi ukoliko niste gledali, predlažem da pogledate, link će biti u opisu ovog klipa, jer smo se lepo raspričali i pričali o istoriji Tag Heuer Monaka, taj sad zaslužuje veliku pažnju, ostali satovi su ovde na stolu, svaki ima svoju priču, drago mi je da kupuješ satove i da dobijaš satove i da ih vezuješ isključivo za priče i za neke uspehe, čestitam 10 godina kanala još jednom, da bude još 110 i da za taj 110 bude taj Lange, hvala. Nema na čemu, ljudi. Vama hvala na gledanju, nadam se da vam se dopao ovaj video i prvi video generalno u drugoj sezoni Moja kolekcija satova. Uskoro se vidimo u novim klipovima, a do tada jedan veliki pozdrav od nas dvojice. Ćao! Ćao!